Zdravo svima, kako ste? Ovdje je Elua, Francuz u Srbiji. Ako ste vidjeli ovaj video, možda znate da svaka subota ja mogu da pričam samo na srpskom. I onda uopšte u subotu ja učim srpski. I danas, znate šta? Danas je subota. Onda učim srpski. Zašto? Ja sam htio da pravim taj video ranije, ali izvini, nisam mogao, zato što ja sam bio u Francuskoj za par nedelja, da vidim moja porodica, naravno da vidim beba od moj brat. I najvažnije, da jedem baget. Onda danas imam vreme, ja sam u Srbiji, imam moj kafa, ja moram da učim srpski. Ja moram da budem konsistent. Pourquoi je m'affiche ça? Emporté par la... Ja već znam cirilicu, ali imate drugi stvar. Ne znam ako to ima ime. Ajde da nazivamo to čudni cirilicu. C'est censé juste être la version stylisée du cyrillique. Mais c'est tellement stylisé que pour moi c'est carrément un autre alphabet. Genre regardez cette lettre là, ça ressemble à un ch. Bah non, en fait c'est un T. En fait pour moi, toutes les lettres dans cet alphabet ressemblent à des ch. Genre regardez ce mot, sérieux. Ch. Moi, c'est comme ça que je le lis, personnellement. En fait, quand je lis cet alphabet, j'ai l'impression qu'il est en train de me dire Chut, Elua, nemoj da učiš. Da li ste vi primetili da čelav i čelo izgledaju baš isto? Da li to znači da kad nemate kose imate veliki čelo? Ima puno reč kao to na srpskom da su baš slično. Kao na primjer pišem, to uvek menjam. Ili jebem, naravno. Kao ja volim ribu, ja jebem ribu. Ajde da učimo padeži. Izvini, to je zbog Luk. Misliš zbog Luka? Naš komšija? Ne, on je dobar čovjek. On je iz Vranje. On ne koristi padeži. Padežima. Ajde, Rua, možeš. Ja sam pametan. Možda ste sad razumeli da ne volim toliko padeži. Ja sam mislio, ajde, Rua, ti mrziš padeži. Ali ti voliš planinu. Da ide da idem u Niš. Ali ne, ja ću da se borim. Ne smem da izgubim protiv padeža. Ja ću da ih učim. I ja sam studirao. I mislim da mogu da kažem sad da ja razumem padeži. Ali neću da ih koristim. Kao vi, znate da pojes je važan, ali ga ne koristite. Znate da nije dobro da stavite meso i sir na krosanu. Ali stavite meso i sir na krosanu. E pa ja neću da ih koristim. Mislim, ja moram da razumem, da razmislim, izvini, svaki put kad pričam, da li pričamo nešto srednji rod, muški rod, ženski rod, da je to singular, plural, da li je to genitiv, instrumental, lokativ, akuzativ, je li to živ ili nije? Zato što ima različit na akuzativ za toga. Nisam toliko pametan. Isto za šifru. Kažete da šifru su komplikovani na francuskom. 99, 78. A dobro, jesu komplikovani. Ali na srpskom. Ako je jedan nominativ singular, u redu, normalno. Ako je 2, 3 ili 4, genitiv singular, važi. Ako je 5 ili više, genitiv plural. Onda, ako imam milion nešto, to je singular nominativ. Ako imam 1.500.000 nešto, to je genitiv plural. Šta to gledaš na kompjuteru, bre? Ja gledam cene kući u Niš.